drugari, evo nas ponovo u Tare Hale Gamingu, danas ćemo malo igrati Minecraft Sky House. Da, uđi. Smo danas preko 5 epizoda, mislim. 5 lipova. I drugari, sad ćemo da uđemo. Evo nas drugari u Tare Gamingu. Kao što vidite, ja sam ušao u Sky House. Čej Bože. Ma valjda. Čakaj ba. Desni klik da se otvori. Bravo ba. Evo da iz početka. Pa jebika jest. Ne tu da tamo, na ovu stranu. Čakaj ba. Ovo baš. Nije tu ta. Na ovu tam. Nije da ti ćeš. Čakaj. Evo ovako. Kreni se. Aj, moj drug prvi put igra Minecrafta. Znači lijevi klik da rušiš. Skonto. Aha! A desni klik da stavljaš ili da otvaraš, znaš. Ili da, naprimjer, možda otvoriš knjigu, knjigu moraš to. Čakaj ba. Gdje mi je ovo? Čakaj, moram otići. Čakaj. Ajde ti to. Znam, evo vidite ljudi, ja sam ovo porušio, malo sam smotan u Minecraft let. Šta ćeš? Prvo moramo napraviti onu mašinu, kako se zove. Mašinu. I kako ćemo to uraditi? Evo ovako. Treba da ovo prosušimo. Pa ja neš valjda tako rušiti. Aj prokopio si pogrešnu stranu. Pogrešnu stranu. Aha, hladni moj. Krampu, ajde. Daj. Trebam krampa. Čakaj, evo krampa. Tako. Znači treba ovo prokopati, jel? Da. Znači ovo prokopaj. Prokopao sam. Tako da. Stavit ću neko u onu. Hajde drva ćemo se. Čekaj, tu. Čekaj. Tako. Ajde, balan. Ajde, balan izađi. Koliko treba iskopati rupa? 3. Dobro. Znači, čekaj. Odmah balan krampu, nemoj me zajebavati. 3. Ako treba 3, evo 3. To ti je beskonačni izvor vode sad. Samo da tu napraviš se. Čekaj. Shift drži. Idi nazad, sad sve. Hajde, stavljaj. Tako. Da, sad ja napravim izvor vode, a ne. Ne može se trebati. Idemo više drži samo da pokopamo kuću, da se ja kuća tako. Čekaj, prokopaj i tu. Još jedno. Moj mi krampu biće ti lakše. Neće ništa. A jebe mu mati. Tako. Drugari, sad idem da kopam kamen, ovo drveće poskupili, ovdje mislio sam napravim drveće, ali nije imam veze. Mora od kamene biti. Ne mogu snimam! Bravo.
eto rude. Znači, uzmem krasni opet. Staj! Jedi, jel? I to je tu drugari, drugari skupili smo sve što nam treba. Mohamed je otišao, zvao ga je djed. Kako to treba biti? Uništila sam game zato da bi ovo vama pokazala kako treba da ide. Mislim, ne. Tako. A ne baš treba nešto previše da radi na Muhamedovu profilu. Tako da neću baš nešto. Samo, to je to. I drugari, to bi bilo to otprilike za ovu epizodu. Ja. Nemam ništa više da reći.